Vrlo je teško u ovakvom trenutku reći nešto pametno, naročito kada se koliko godina vodi borba zajednička za ispravljanje nepravdi koje su se dešavale na prostorima ne samo Pirota, Pirotskog okruga, već i cele Srbije, pa i šire. Radnici u svim zemljama koje su sprovodile takozvani liberalni koncept kapitalizma, ostajali su obespravljeni, bivali su prepušteni sami sebi i neretko ostajali na ulici. Takva sudbina zadesila je na stotine hiljada radnika i u Srbiji i vlada Republike Srbije na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem nalazi se u vrlo delikatnoj situaciji da shodno svojim sposobnostima, mogućnostima koje su limitirane ekonomskim stanjem u zemlji, pomaže ljudima koji su bivali izbačeni na ulicu, koji su ostajali bez zarada, koji su praktično bivali dovedeni u situaciju da ne mogu da brinu sami o svojoj egzistenciji. Ja koristim ovu priliku da vas pozdravim u ime ministra Aleksandra Vulina, koji je na sebe prihvatio, kao i mnogo puta do sada, ne lako breme pokušavanja i ispravljanja onih nepravdi koje su se dešavale. Mi u Pirotu imamo jedan vrlo dobar primer koji može da se kaže da važi za celu Srbiju. Taj primer ogleda se u susednoj fabrici, u fabrici kompaniji Tigar AD, koja je uspela da nadčovečanskim naporima pre svega radnika zabeleži jedan uspeh koji nije bio prisutan i nije mogao da se istakne u celoj Srbiji, a to je da iz svojevremeno vrlo teške situacije pred stečajem dođe u stanje da im 90% kapaciteta budu upošljeni, da se država našla za praktično subjekat koji želi da pomogne u tom smislu da pretvori sva potraživanja u državni kapital i da se nalazi u situaciji da u narednom periodu možemo da očekujemo da će kompanija Tigar AD biti ne samo izvedena iz teške situacije u kojoj se nalazila, već da će predstavljati i svetao primer koji će upošljavati mnogobrojne druge radnike. Danas smo se ovde našli da pokušamo da ispravimo deo te nepravde, da iz Fonda solidarnosti dodelimo zarade koje su neisplaćene radnicima, ali politika vlade Republike Srbije ne sastoji se samo u ispravljanju nepravdi i davanju socijalnih primanja iz Fonda solidarnosti, iz tih sredstava koje se praktično nalaze na raspolaganju ljudima koji su u teškoj situaciji. Vlada politike Srbije ne sprovodi politiku pod načelom ako želite da pomognete čoveku, da ga nahranite, dajte mu parče ribe, već ako želite da tog čoveka stalno nahranite, dajte mu udicu i naučite ga da peca. Suština politike Vlade Republike Srbije jeste da se pomogne hitno onima koji zaista tu pomoć zaslužuju i očekuju, ali i da se vaspostavi i obnovi proizvodnja u svim privrednim subjektima, kao što je 1. maj iz Pirota, da se poništi negativan uticaj onih negativnih privatizacija pljačkaških, koji su samo opustošile nekada najbolje fabrike ovog kraja, ove zemlje, i kao što je nekada 1. maj bio najveći proizvođač odela u Evropi, tako ćemo, nadam se i zaista sam siguran, naporima vlade Republike Srbije na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem, uskoro moći da se pohvalimo mnogobrojnim primjerima koji su poput Tigra AD u situaciji da nam budu za čast.